Miljana Pululić nije mogla da dođe sebi nakon svađe sa Nenadom Acanovićem bebicom. Marija Kululić pokušala je da smiri situaciju i svoju ćerku. Kaži, on ćuti i smeje se. Rekla je Miljana, sad ću da kažem kada dođe red na mene. Obezbeđenje dolazi, laže mama sve, laže. Rekla je Miljana, lažeš, videla sam tvoju facu, idi tamo da se smiri, pomeri se od nje. Rekla je Marija, nema potrebe da drami, dodao je bebica, ne smeš da ga udaraš, nemoj da se potresaš uopšte. Rekla je Marija Miljani, video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.